Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ajde, pričaj šta ćeš. Mi smo došli taj neki, kako se to zove, babuti? Zbog ovog dečka, si njega bilo na TikToku. Dečko, ja stvarno ne znam šta ti radiš, šta snimaš, ali eto, došli smo zbog tebe, posjeća se slikam. Ajde, pričaj šta ćeš, ja nisam došao zbog... Znači, s posla me izvukla, mrtav sam, umoran, evo vi koliko je gužva. Ajde, pričaj šta ćeš. Da li imate zmajevo voće? Nemamo, nažalost, zmajevo voće. Da li želiš nešto drugo? Da li si prvi put ovde? A prvi put smo došli, mislim, da, prvi put smo došli, ja ne znam ni šta je to, ja vidio, ona mi to pokazala, ja gledam šta je ovo, da li to ima uopšte u Beogradu, pa sad ne znam ni šta je taj bubble tea, šta ima tu unutra, tu nešto zdravo, šta ima tu sve? To su čajevi iz Kine sa Tajvana. Dobro. E sad imate čajevi Slušaj, pa ne priča meni, priča tebi. Imate čajevi sa mlekom i bez mleka. Dobro. Sa mlekom birate jedan ukus, bez mleka do 2. Kad izaberete čaj, birate koje ćete bobice. Ja znaš šta ćeš? Pa... Uzmi nešto što, nemoj da bacimo pare da uzmi nešto što će da popiješ, ne, vidi šta je zmajevo voće, kako zmajevo voće, uzmi nešto, vidi ima jagoda, ima mango, uzmi... Dobro, može mango. Dobro, koje ćeš bobice Kad isto? si ti pila mango, nismo imali kući mango. Hoćeš možda da probaš? Čekaj, daj joj tu jagodu i daj joj borovnicu, to će da uzme. Sa mlekom ili bez mleka? Sa mlekom, daj s mlekom, voliš me, Da. voliš, super. Dobro, imate srednju čašu od 300 dinara i veliku od 400. Ma kako? Daj tu malu i tu ću ja svejedno da popijem mala čaša. Koliko je ta mala čaša? 300 dinara. Uf, Srednja. super. I daj tu malo, ajde, to je to. I idi tamo, ajde da te slikam i da idem više. Sedi tamo, ajde. Izvini, dečko, molim te, ja sam... Stani, čekaj. Kako sad ovo? Ja ne znam šta je, kako se ovo sad uključi. Aha. Marija, bre, osmeh, malo čovječe, vidi, dečko ima osmeh, ti se ne smiješ. Osmeh? Tako. Eto, to je to. Ajde. Koji smo mi broj? 58. Super. Ajde. Kec. Izvinjavam se. Ništa, doviđenja, hvala.